Trenutno sam u prodavnici, kupujem sve po abecednom redu. Kameraman i ja se takmičimo, imamo 10 minuta da ispunimo izazov. Gubitnik plaća sve. Moje vreme ljudi kreće sad, krećemo od prvog slova po abecedi, a to je A. Gde je A, šta možda u... E, Ajkula, imam ideju. Pogledaj ovo, znači našao sam D, delfin. Mora da ima Ajkula, znači sigurno. E, evo je, misliš da će biti plave boje ljudi, ali to je prva stvar. Slovo A je ispunjeno, tako da idemo sada na B. Tvoje vreme kreće sad. Imaš 10 minuta da kupiš svako slovo. Požuri. A. Bilo šta Alexa. Da. Alexa. Ovo je Aleksej, ali okej, okay, slobodno uzmi. Dobro. Kad idemo sada na B. Evo ti blokšić. B, blokšić, dobra ideja, kamerone. B je definitivno blokšić, ljudi, tako da uzet ćemo. Rofemo, sledeće slovo ispunjeno. Čekaj, brate, on je blok za crtanje, 100% ima. B, blok. Požuri onda, teže ti vreme, ajde brzo. A, evo ga moj blok, zapravo ću ovaj. Na to blok uopšte, to ti je sveska neka obi. Pokaži nam odmah, ne verujem. To je blok, okej, okay, slobodno. Tvoje B ide u korpu. To je to, ajmo da. Sledeće slovo je C, ne znam gde je kamerovan i kako on sada ide. Jedino što mi pada na pamet je cigla, ali to sigurno nema. C, brate, šta može na C da bude? C. Kamerovan, ti si lud, C je prelako, znači bukvalno sam uzmi bilo šta. Daj, reci šta. Ne, u glavi mi je jedino crvena boja. A uzmi. Jedino što mi pada na pamet ljudi, tako da crvena boja ljudi je u korpu. To je to. Već gubim. Stvarno nije u redu. Calculator. What? Može calculator. Može zato što piše. Calculator. Da ne piše ne bi moglo. A dobre. Ne. Sljedeće slovo je č, tako da moramo brzo. Čačkalica, gde je to? Ne, to je loše, brate. Četkica, sad znam, vidi, sad sam... A, sad ima č, bukvalno nisi fair, iskri. Pogledaj kako trči. Časovnik, dobra ideja. Sad samo treba da prolazim sat, ljudi. Ne sat ili časovnik? A koja razlika? Časovnici su ovde, tako da ljudi, uzimamo jedan. Ja, ok, je. Časovnik je ljudi sljedeća stvar, tako da idemo ovde. Ne! U četkicu. To je to, čuti je u korpi. Sljedeće slovo je Č. Za Č može bukvalno svašta da bude. Č. Ja imam ideju, pogledajte ovo sad. Ispod se nalaze neki ljudi. Ja ću ovog čoveka da nazovem Čira. Znači ne možete mi reći da nije to. On radi sa ciglama, tako da ćemo da stavimo ovde. Č je u korpi. Č. Čičo, moja beba. Čičo, jesi srećan? Jeste, to je to, Čičo. Evo ga i Čičo kad poraste, ali nema veze, uzet ćemo ukoš. Sljedeće slovo je D, znači jedino da kupim sebe ljudi, Dexi, to je to. Ništa, stavit ću sebe u korpu. Vamo, video sam nešto, ljudi, pogledajte ovo. D je dinosaurus, znači ovdje gore. Na vrh ovaj se nalazi dinosaurus i ovdje imaju bukvalno sama sa njima sa dinosaurusima. To je sljedeće slovo, ljudi. Slovo D ulazi u korpu, to je to. Već slovo je D, uzet ću Dextrocker. To je to, original, gledaj ga, to je to. Okej, sljedeće slovo, brzo. Sljedeće slovo je Dž, to ne postoji nigde, ljudi. Šta da kupim na Dž? Dž. Iskreno imam osjećaj kao da je kameraman brži. Dž, brzo uzim šta. Dž, dž, dž. Sigurno ima neka džungla. Džungla. Džungla, to je to. Oh my god, već je pronašao. Cijela džungla je ovde, tako da video sam ovde da imaju gaming opremu ljudi. Sada se nalazimo u Kenguru, u Novom Sadu. Otvorio se Kenguru, Big Shopping centru, tako da imaju sve. Pogledajte ovo. To je to. Dž, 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 dž. Kengura je knjižara, a čak imaju joystick kao što vidite. Tako da to ide u korporat. Sljedeće slovo je Dž. Moram da pogledam okolo. U Kenguru postoji privezak za svako ime. Sad sigurno mora da se nađe negde sa Dž. Znači kao što vidite ima ih ovde. Evo ga. Pitanje je Đorđe, tako da Đorđe ide ovde ljudi. To je slovo Dž. Imaš još samo 5 minuta, znači moraš da budeš brže. Dž. Tražim neki džubro. Šta je to uopšte? To se zove kanta za smeće. Oh my god, kamerama da ti si lud. Kanta za džubra. Kanta džubrovnik. What the fuck? Napišite u komentarima da li je džubrovnik ili kanta. Svi džubrovnik. Se niko ne zove tako. Džubrovnik ili kanta, kako zovete? Sljedeće slovo je S. Kamerama ne pomozi mi, please. Znate šta možda bude? Ne mogu da ti pomogne više. E, brzo je, brzo, požuri. E, vrlo lako. Ima engleski, ja ne znam engleski. Evo ga, engleski. Šta hoćeš uzmeš, engleski jezik? To mi treba, iskreno. Okay. Ovo je neki priručnik za konverzaciju. To, to mi treba, to. Engleski jezik. E, jedino što mi pada na pameti neki, od uvek sam htio mapu ogromno ljudi, ovo je ogromna mapa Evrope. I sad mogu da stavim gde sam putovao, tako da to je sljedeća stvar. U korpu ide slovo E, tako da vidjet ćemo sada šta je sljedeće. F. Fortnite. Gle. Kenguri imaju Fortnite stvari, znači gledaju ovo pušku, god, brate. Me zezaš. Gledaju ovo. Čekaj, da li me zezaš da ovo stvarno postoji da se kupi? Jel Fortnite? Jeste, to je... Znam bukvalo kao pambu u Fortnite, ja ne mogu da verujem, bač. Znači, to uzimamo. Nice, f. Ovo je preskupo, ne želim da izumim. Frulica, znaš ovo za sviranje? To sam ja morao na muzičkom, ne znam za vas. Sigurno mi je frulica, znači ja sam to morao da sviram. Slušajte kako znam. Znaš šta, možda ima nešto od igrača ko... Pazi ovo, cijela farma. Meni jako zanima šta je ovdje unutra ljudi. Izgleda mi kao da ima apsolutno sve životinje i bukvalno je cijela farma u pitanju. F, sljedeće slovo koje ide ljudi u našu korpu. Sljedeći imamo slovo G, tako da moram da požurim ljudi. Imam samo još 4 minuta koji mora da bude brži od kamermana. Gumica, te vreme, bukvalno sam u knjižari. Samo moram da prođem negde gumicu pod hit. Moram da požurim, kukao moraš da budeš brži. Evo su, ovdje ima ljudi more gumica, tako da uzet ćemo dve, zato što mi uvek to treba. Imamo sada G u mojoj korpi. G, uzimam gumicu 100%, gledaj. Dobro, ja sam uzeo gumicu, nije fair. Gumica za
tegle, brate, gumica. Gumica! Nije kao tvoja. Dobro, onda udaci. G, gumica, bam, to je to. Sljedeće slovo je H, hrana. Hamburger, vamo, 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 dođi. Vidio sam ljudi najmanji hamburger na svetu. Požuri kamerom, brate, moraš da ljudi, kao što vidite, iza mene se nalazi ići hamburger. Mislim da ovo gumeni, nemam pojma, ali to je sljedeće slovo je H u kojoj. H, kemijska. Ajde, uzimaj, onda požuri. Imaš 4 minuta, brate, požuri. Kemijska, gdje to stoji? Kemijska, imam ove, ali ne. Gledaj ovu kemijsku. Kemijska sa dinosaurus. Saurus. To uzmi vamo, to je to, nice. I je vreme da prolazimo pod hitno, kamera da požuri, sad stvarno mora da požurim. Igračka neka, bilo koja. Evo, uzet ću ovu igračku, ljudi, to je nešto za decu, tako da i je sljedeće stvar u korpi. Sljedeće slovo je i. Imaš još jako malo vremena, brate, požuri, jesi lud. Čekaj, čekaj, zašto mi ubrzava? Vreme je spor si, znači, vreme ti otkucava prže, šta radiš uopšte, si lud. Izlaz. Izlaz, what the fuck? Izlaz, gledaj ga. Oh my god, kako si to našao, ja ne mogu da verujem, mlade nas pogledalo. Real. Sad se već plašim, brate, je. Mislim, neću stih i se lobe cedu. Ja je, daj neko, sigurno imaju. Jedino što mi pada na pamet je jastuk i video sam oni za vrate, dođe vam. Ovo je odlično ako želite da putujete negde, znači bukvalno sve imate u kenguru, to je to, sljedeća stvar je jelo, gde? Sljedeće je, znam, jaj. Gde planiraš da radiš jaje, jesi normalno? Prate, uskrsi, ono, poznam jaj. Paži, paži, samo ti mislim da je. Oh my god. Kako ja nisam našao sve ovo, pogledajte koliko ima. Šta ćeš uzmeš? Uzmo najveće jaje. Pa možda to uzmeš, šta da? Oh my god. Jaje. To je to. K, bukvalno pogledajte koliko je iza mene. U, ovo će jako teško da vučem. Imamo gore ljudi, isto kofer kao što vidite, znači najmanji kofer koji sam ikad video. Sljedeća stvar, u korpi, oh my god, moram da požurim. Sljedeće slovo je K i mislim da sam negdje video kišu. Kamerman, ja znam gdje, ali neću da ti kažem. Znači, tačno znam gdje. Žurim, mislim da i ja znam. Kiša, man. Oh my god. Ti mi je brzo jedan od ovih, pogledaj koliko ih je. Koji ćeš? Taj, vod, uze ove kiše, ljudi, i to je slovo K. Sljedeće slovo je L, a vidio sam one lol lutkice, znate ono. Mora da bude ovdje negdje. Evo su, to je to, ljudi. Evo je lutkica, nemam pojma šta je ovo, za slovo L, svi zuništavite like. I ako bude 50.000 lajkova, snimit ću ovaj izazov sa nikim od vas, da vidimo ko će da pobedi. Video sam to već, tako da to je to, bam. L, lenjer. Brzo, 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 brzo. Izgleda mi kao da će da me pobedi, kao da će ispuniti celu abecedu. Vreme je da uzem lenjer, uzet ću ovaj lenjer, sve jedno je. Ajde, uzimaj to. Slovo L ti je upravo završeno, sljedeće slovo je L, znači može ljuljaško, ali to nema sigurno. Uzet ću ljubičastu boju peska, ljudi, zato što to je što mi pada, pa ako da to je sljedeće ovdje. Okej, okay, sljedeće slovo je L, ima neka ljubav ovdje, čekaj, čekaj. Prva, evo, evo ga, ljubav, to je to. Realno, je li ljubav? Znači imaš bukvalno samo špar sa kutu. Imam najbolju stvar za me, dođite vamo. Me ljudi, sljedeća reč i video sam najbolju stvar. A u pitanju je bukvalno mač iz Minecrafta, ne znam da li ste ovo ikada videli. Ali to postoji u kenguru još i dijamantski. Pogledaj ovo kamermane. Ovo je sljedeća stvar u korpi. Nice, idemo dalje. M, medalja, medalja. Medalja. Ovdje medalja. Evo sam, znači imaš ovdje milion medalja. Uzet ćemo ovo. Za najbolje kamermana. Previše si prez, ja ne mogu da verem. Moram da pregledam bukvalno sve životinje, ljudi, pogledajte koliko ih ima ovdje. Znači sigurno ima negdje noj. Da vidiš negdje noja. Majmun, ne, ne, ne. Nilski konj. To je to. Našao sam nilskog konja, ljudi, tako da to je sljedeća stvar. Na slovo na. Oh my god. Imam bukvalno samo još 2 minuta, znači moram da budem brži nego ikad. Mislim da neću stići cijelu abecedu. Sljedeće slovo ti je na. To je to, note. Evo ga, gledaj. I čuo sam da ti je neko pomogao sa strane, rekao je neko. Pomogao, zelen. To sam da neko rekao, note se. Ovaj uzimam, to je to, N. Oh my god. Vidio sam da imaju svesi kao New York, tako da mora da bude ovdje negde. Znači imamo ljudi, evo ga. Jedno sam našao ovu stvar, tako da New York je sljedeće s tobom ovdje. Nje, New York, to je to. New York sveska. Mislim da je ovdje negde, čekaj samo da nađemo gradove. New York, to je to. A to sam već ja uzeo, New York, oh my god. Što mene briga šta si ti uzeo, ja igram za sebe. Samo još jedan minut mi je ostao, imam jako puno slova, tako da nema šanse da završi. Slovo O, znači please da nađem nešto. Ogledalo, znači mora da bude negde, ljudi. Ogledalo, ali pogledaj ovo, znači ima 7000 olovaka, tako da to je sljedeća stvar. Olovka je sljedeće slovo. Napunio sam cijelu korpu i ne želim da bude gubitnik, tako da moram da pobedim ovo. Omot za svesku. Omot za svesku. Sa piletom. Kako se kviti, da, da, okay, kviti. Okej, imaš omot za svesku. Sljedeće slovo, požuri. Sljedeće slovo je P, imam samo još par sekundi. Papir, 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 neki ima sigurno papir. Evo ga vamo, dođi, dođi, dođi. A, yes, ovdje ima 500 papira, ali je bitno da je papir ovdje. P, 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 pesak, to je to. Pesak, oh my god, kako se plavi pesak, plavi pesak. Brate, nisi previše brz. Ranac, ranac mora da bude. Evo ga, neki jasa. Moram da uzem jako brzo slovo, je završeno, nemam više ni mjesta u korpi, ljudi. R, raspored časova, brate, raspored časova. Imaš jako puno sreće. Ovo nije okej, bukvalno šta radiš. Raspored časova. Ovoliko brzo radiš ovo. Ajde, požuri. Sve sljedeće slovo za subscribe, tako da ostavite obavez za svi koji sada gledate. Još 10 sekundi. Fasas! Sticky notes je stvar, ali ne znam gledajte, to moram da požuriti. Evo ga, evo ga, evo ga, evo ga. Sve sljedeće stvar, i ovo je posljednje stvar, ljudi, sticky notes, gotovo. Isteklo mi je vreme, ljudi. Ostalo mi je samo još 6 slova i nisam uspeo. Ne, nadam se da je kamerman loši. S, daj mi spajalice, ne. Stižem, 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 ovdje su sigurno spajalice, brate, nema šta. Evo su, izgleda. To je to, spajalice, gledaj, spajalice šarene. Znači, ja ne mogu da vjerujem. Sljedeće je š, šestar, i u četvrtu. Nije fair! Sekundi su u pitanju, znači moraš da požuriš. Š, šestar, brate, gdje je šestar? Požuri, brate, si lud. Alu ima šampon. Ja me zezaš. Gledaj. Š,
Šampon si našao. Šampon sam našao. Ti imaš samo 30 sekundi, brate. Temper je. Gde su? Temper. O, evo su. Ne. Vlada će joj pobjediti. Tempera. Još samo 20 sekundi. Ovo je manji nego. Šta može da bude na u? Samo još 20 sekundi, brate. Imaš još 10 sekundi, brate. Uglomer, ali gde stoji? 10, 9, 8, 7, 6. Nećeš uspjeti. 5, 4, 3, 2. Gde je uglomer? 1. To je to. Gotovo. Vrijeme ti je isteklo, kamermane. Ništa, ajde vidimo ko je pobedio. Očigledan pobednik je ljudi bio kamerman, tako da nažalost ja sam lik koji je izgubio. Ja ne mogu da veram da svaki izazov mogući izgubim. Ja sad moram da platim sve što je u ovim korpama ovde, a to je jako puno para. Zato ja ću zaplakati sad. Trenutno se nalazim u Kenguru u Novom Sadu, tačno u Big Shopping centru. Ukoliko dođete na tačno ovu adresu narednih par dana, kada dođete do kase ljudi, tražite sveske koje sam ja potpisao. Nekoliko prvih vas koji dođe ovde i zatraži Rockfirm sveske sa potpisom, može da ih dobije u narednih par dana. A ja sad moram da sve ovo platim. Vidimo se kad ostane bez para. Sve je kupio ljudi, kao što vidite ovde. Kamermane, ne znam da si srećan, svaki mogući izazov izgubim. To je to, idemo kući. Kliknite dole da postavite deo Rockfema, najjače borbe na YouTube-u, a gore kliknite ljudi za prethodni video. Tako da vidimo se u sledećem klipu. Ćao!